Jao, Bože. A, Rusi, Rusi. Šta? Smestila si mi u krevet. Jebote, pa malo me drmni u pičku. Pa brate, drm. Ovak, smestila sam u krevet, ovaj, a ja mrtav. Kako, mekike, kome majko. Šta? Nikad neće još nisi. Ali on želi da mene zbuni. Njemu je to namera i cilj. Znači, ali odmah da se razumije. To je njemu radnja. I to je dobra radnja. Ali, jebi ga, ja ću morati da... Ne znam. Jer ne mogu. Dobro, ne, neću. Ne kaži, ali kaži onda mekike, kaži Rusi. Nemoj sad mi kažeš nešto treće. Mačo. Oro, mačo. Burek i Đogani, šta? Žegani, Burek, kusur. Znači, prvo, hrk ti je trajao minut i po u cugu. Ovo. I to je nedog trajalo. Hvataš? Super, je sve to treba onda radi. Znači, Đogani, Burek, kusur. Mojim čemu nam je kemiša. Neću. Znači, ja ne znam šta će sad biti.